Teorijene. Dobacit će mnogo na njom. Pogrimo na njom. Ona je 4 polovine mlađa od mene, znači ima 24 puli 17. februara. A tu smo. Ima 21, 2. Da, sjedno. Ali ne, ne podsjećaš me kad kreneš da mi luduješ to. Podsjećaš me kad pričaš sa mnom najnormalnije. Kada to? Kad si iskrena, kad pričamo nego neko to ono, život ili to. Da, da. Ovako, malo. Ovako kad kreneš da kenjaš me to ono, više ne podsjećaš. Kako sam se prvda? Svi ali svi. Dobro. Ja, to si mi. Da si... Malo energija nego to. Kad sam se kupala, kad si mi rekao, pošlem te kozu u moju kuću, došlo nema za jebaš. Jebate, sve što mi kažeš. Majke, prine tako. Iskreno, aj reci da nije tako. A nemoj vidi, ako mi nešto... Znaš šta mi je jutro se rekao? Kaže, pošlem te kozu u tvoju kuću došlo, nemoj se me zajeba. Kako je počesti ovo? Ne.